Dva slučaja velikih poplava koje su nas zadesile prethodnih godina, počelo je malo više da se govori o osiguranju od elementarnih nepogoda. Mnogi ljudi, polazeći od čuvene pretpostavke neće baš mene, često ne osiguravaju svoju imovinu. A kada se šteta dogodi, onda se kaju što nemaju osiguranje. I pored prirodne katastrofe koja je pogodila našu zemlju u maju 2014. i činjenice da je više opština u Srbiji izloženo svakodnevnom riziku od plavljenja, broj osiguranih objekata u zemlji je manji nego pre dve godine. Razlog jeste loša ekonomska situacija, ali i mišljenje ljudi da je osiguranje skupo, kaže direktor Vladine kancelarije za pomoć i obnovu poplavljenih područja Marko Blagojević. On upozorava da država pomaže, ali da nikad ne može da nadoknadi štetu. Osiguranje nije ni blizu onoliko skupo koliko ljudi misle da je skupo. Mi smo tražili procenu cene osiguranja da kuće koje su nove izgrađene nakon poplava iz maja 2014. godine, radi se o kućama koje su kvadrature između 60 i 100 kvadratnih metara, i procene da bi osiguranje tih objekata koštalo između 30 i 60 evra godišnje, dakle između 2,5 i 5 evra mesečno. To je cena jedne ili dve pakle cigareta, mesečno. Toliko košta sigurnost, toliko košta osiguranje koje vam nadoknađuje štetu, istinski nadoknađuje štetu nakon što je šteta nastala usled dejstva prirode. Osiguranje od elementarnih nepogoda je dobro, a u mnogim slučajevima i neophodno, pogotovo kad se radi o životnoj imovini. Sticanje imovine nije jednostavan zadatak. Ulažemo jako puno i energije i sredstava i vremena kako bismo stekli stan, kuću ili nešto drugo. U tom smislu vrlo je važno osigurati imovinu koju imamo. Iskustva sa terena upravo nam ukazuju na potrebu za osiguranjem, ali i edukaciju stanovništva. Samo 2% od 1.500.000 evra koliko je iznosila šteta posle majskih poplava 2014. bilo je pokriveno polisama osiguranja. A šta sve te polise pokrivaju? Zemljotres, poplava, zatim iznenadni rizici, osiguranje od odgovornosti i nezgode članova porodice su svakako nešto što im je na raspolaganju u prvoj komunikaciji sa prodavcima kompanije na terenu. Ovaj cenovno prihvatljiv paket samim tim šalje i poruku da nije percepcija osiguranja ekvivalent, to je skupo, to meni neće biti moguće da izmirim ili ta nepogoda se meni neće dogoditi. Profesorka ekonomskog fakulteta Jelena Kočović smatra da je rešenje u obaveznom osiguranju. U početku taj javno-privatni model bi svakako uključivao i dalje subvencionisanje premije osiguranja od strane države. U visini, sada se subvencioniše u visini od 40%, čak bi trebalo možda da bude i 50%, s tim što bi se, kako bi osiguranje prihvatalo na sebe te rizike, znači kako bi se povećavao broj osiguranika, država bi se postepeno povlačila, znači iz tog procesa subvencionisanja premije, a sa druge strane, trebalo bi usloviti sve subvencije u poljoprivredi. Obavezno osiguranje od elementarnih nepogoda ima većina razvijenih zemalja sveta, a u našem okruženju Rumunija i Turska. Takva praksa mogla bi da se pod povoljnim uslovima razvije i kod nas uz pomoć Europa Re. Reč je o međunarodnom projektu osiguranja od rizika od elementarnih nepogoda u kojem Srbija pod okriljem Svetske banke aktivno učestvuje.